22. Biznis kafe Srbija po prvi put je gostovao u Zrenjaninu. Za cilj ima širenje preduzetničkog duha, razmenu znanja i ideja između preduzetnika i onih koji planiraju da pokrenu sopstveni biznis. Marija Radojčić, vlasnica licence Biznis kafe Srbija i sama je vrlo uspešna preduzetnica. Interesantno je to da su uvek svi imali različitih barijera u poslu i u razvijanju svojih poslovnih ideja, ali niko nije od njih koji se predstavlja odustao. Pa je to jako interesantno i motivišuće za ljude koji tek počinju ili su negde na polovini i razmišljaju šta će dalje. Danas definitivno nije laka preduzetnička klima u našoj zemlji, ali je definitivno to budućnost i moramo je svi zajedno razvijati. Da je za uspešnost u poslu važna istrajnost, kao i podrška lokalne samouprave i ostalih institucija, potvrdila nam je i Biljana Manić-Stojanov, učesnica ovog savjetovanja. Ovde smo večeras da bismo od uspešnih ljudi čuli put njihovog uspeha, da bismo čuli nešto korisno i da bismo podelili tu pozitivnu energiju koja definitivno večeras ovde jeste i prosto izašli i sa nekim novim iskustvom i sa nekim novim saznanjem i sa jednim dobrim raspoloženjem odavde, da bismo mogli da razmenimo neke ideje kada izađemo odavde sa drugim preduzetnicima i da i u našem gradu pokažemo da preduzetnici, počevši od malih i srednjih preduzeća, mogu vrlo dobro da posluju. Goran Kovačević i Vladimir Kovač u ulozi predavača, ali najbolji primjer slogana razvijaju lokalno, deluj globalno. Biznis se započinje srcem, a završava se s pametom. To je tako. Znači, prvo krenete s jednom željom da uspete, a tek onda počnete sagledavati sve to opasnosti koje biznis donosi. I naravno, tu uvek imate opasnost kad neki biznis raste, što svaki stepen rasta nosi druge probleme. Onda ako ne propoznate na vreme, vi rastete, u jednom momentu vas posao preraste, onda padete. E tu je bitno da ima kontinuirano da ima neku edukaciju, kontinuirano da ima neki izvor informacija koji mu može reći, pazi, sad kad dođeš od tog nekog nivoa, sad su neke opasnosti koje su drugačije ili neke mogućnosti koje može. Imali smo želju, volju i energiju da istrajemo i mislim da je to ono što je bitno za sam početak. Kasnije, naravno, ukoliko želite da rastete i da se razvijate, poželjno je da imate podršku u suštini i ja bih hteo sam da poručim ljudima da budu istrajni u svojim namerama, da nema uspeha preko noći, da sve ono što neko pomisli da je preko noći uspeo, da iza toga stoji i mnogo neprospavanih noći, mnogo godina uloženog rada i truda, tako da treba da budu istrajni u svojim idejama i željama, da budu spremni da uče, da budu spremni na neuspehe, jer neuspeh je u suštini i dobra stvar. Znate gde ste pogrešili i onda se potrudite da tu grešku više ne ponovite. Iskustva i savjeti koji su se mogli čuti dragoceni su kako za same preduzetnike, tako i za one koji imaju ambiciju da to postanu. Važno je kreiranje pozitivne preduzetničke klime, a kako kažu Biznis kafe u Srbiji, u narednom periodu u ovakva savjetovanja će uključiti i predstavnike lokalnih samouprava, kako bi se ostvarila što bolja saradnja između preduzetnika i institucija.